Drugi svetski rat. Nemačko ministarstvo spoljnih poslova preduzelo je specijalne mere da ne koristi reči koje bi povezale to ministarstvo sa genocidom počinjenim nad Jevrejima. Godine 1943. Nemački diplomata Franz Rademacher podneo je izveštaj troškova u vezi svog puta u Srbiju. Razlog koji je naveo je likvidacija beogradskih Jevreja. Više od 90% beogradskih Jevreja ubijano je u holokaustu. Ovo je priča o jednoj od tih porodica. Ovo je priča o ratu i ljubavi u Srbiji i o tri obećanja. Obećanju koje je žena dala svome mužu, obećanju koje je sveštenik dao toj ženi i njenim kćerima i obećanju koje je jedna od kćeri dala sebi. To je priča o ispunjenju tog obećanja bez obzira na opasnost i posljedice. Kćeri, Matilda i Breda, vode nas nazad u svet u kome su rođene. Moje ime je Matilda Kalef Čerge. Moja priča počinje kao sve dobre porodične priče, sa ljubavnom pričom mojih roditelja, o tome kako su se upoznali. 1927. godine moja majka, katolkinja, Antonija Ograjanšek, dolazi iz Slovenije da poseti svoju familiju u Beogradu i tada upoznaje Avrama Kalefa, sefardskog Jevrejina. Nije joj smetalo što je bio hendikepiran i osuđen na život u invalidskim kolicima. A Avramu nije smetalo što Antonija nije bila Jevrejka. I tako 1928. godine porodica iz Slovenije dolazi na venčanje Antonije i Avrama i upoznaje porodicu Kalef iz Beograda. Antonija je odlučila da pređe na judaizam i promenila je svoje ime u Dona Bat Kalef. Mladi bračni par se uselio u staru porodičnu kuću na Dorćolu u ulici Gospodar Jovanova broj 3. Kalefi su bili kao svi španski Jevreji. Proterani smo iz Španije 492. A moja familija može da isprati svoje korene u Beogradu već preko 300 godina. Evo, ova slika je pravo blago. Moja prababa Rahela Kalef, koja je rođena negde sredinom 19. veka. Rahela je imala 4 dece. Avrama, Jakova, Lenku i moju baku Matildu, po kojoj sam i ja dobila ime. Moja familija nije bila posebno bogata, ali svakako nismo bili ni siromašni. U jednom momentu imali smo čak 3 prodavnice odeće u Beogradu. Najveća je bila u Kolarčevoj ulici. E, tu smo svi bili zaposleni. Avram i Vukica su prvi zasnovali porodicu. Ovo je Jakov Kalef na svom venčanju sa Lenkom Almozlino. Oni su se uselili u kuću pored naše, Gospodar Jevremovoj broj 5. Imali su 2 sina, Davida i Mileta. Od Raheline 2 kćeri Lenka se udala za Josipa Kojena. A moja baka Matilda udala se za Nisima Kalefa. Imali su 3 sina, ali eto, Nisim je preminuo vrlo mlad, a onda i njihova 2 sina.
Tako da je moja baka Matilda Kalef ostala sama sa prodavnicom koju je morala da vodi i sa sinom koga je podizala. Ubrzo je morala da se nosi i sa njegovom bolešću. Avram je imao dijabetis i atrofiju mišića. Ali ništa nije moglo da omete moju baku. Brinula je o domaćinstvu, radila u prodavnici, a za ručkom svi su jeli zajedno. I Slovakinja koja nam je čistila kuću, Albanka koja je prala veš, Nemica koja se brinula o ocu i čitavoj familiji, koja je zaista bila mnogobrojna. To je bila moja familija. A godinu dana kasnije stigla i Breda. I nas dve smo se divno slagale. Naša jevrejska baka u Srbiji nas je obožavala kao i svi rođaci u Sloveniji. Tata je svuda išao sa nama, iako je bio u svojim kolicima. Putovali smo po Sloveniji, Srbiji. Breda i ja išli smo u jevrejsko obdanište, a onda zajedno nastavile osnovnu školu. Kako sam volela školu i mnogo sam učila. Svakog popodneva jurila sam kući da pričam ocu o školi, o novim drugaricama. U ovom našem svetu jevrejska zajednica bila je zaista, zaista centar života. Tada je živjelo oko 10.000 jevreja u Beogradu, od kojih su većina bili seferdi kao mi, a negde oko 20% bilo je Aškenaza iz Severne Evrope. Imali smo omladinske klubove, imali smo škole, imali smo čak omiljenog oficira, velikog patriotu koji je služio u srpskoj vojsci u Prvom svjetskom ratu. Imali smo divne sinagoge. Bila sam još devojčica i sve mi je bilo divno. Ipak počela sam da primećujem da su ljudi postajali uplašeni i nervozni. 1938. Nemci su zauzeli Austriju, zatim Čekoslovačku, a 1939. je poražena Poljska, 1940. Francuska, Belgija i Holandija su također bile poražene od nacista. Moj rođak Isak se pridružio Jugoslovenskoj narodnoj armiji kao i Mile. Beograd je bio pun jevrejskih porodica koje su pobegle sa severa u nadi da će ovde naći utočište. A u noći 6. aprila Nemci su bombardovali Beograd, a njihova armija je okupirala Beograd 6 dana kasnije. Ubrzo su stvari počele da bivaju sve gore i gore. Uveden je policijski čas za Jevreje koji su bili primorani da čiste ulice od ruševina. David i Mile su po ceo dan čistili ulice dok su ih Nemci nadgledali. Uveče su se vraćali kući, ali jedne večeri nije ih bilo. Njihova majka Lenka je otišla da ih traži. Otišla je na mesto gde su radili. Pitala Nemce za svoje sinove. Nikada ih više nije videla. Onda su odveli ujka Jakova kao Josifa Kojena. U to vreme tata je bio još slabiji nego obično. Jedva je mogao da se kreće i rekao je moje majci da nas odvede negde da ćemo biti bezbedne. Onda su tata i baka, njegova majka, ostali zajedno, čekajući da im zakucaju na vrata. Dok smo se mi krile, čule smo da su odveli tatu i baku u jevrejsku bolnicu i moja majka učinila nešto neverovatno. Sa lažnim dokumentima
odvela je moju sestru i mene u bolnicu. Prišla je čuvaru koji je bio Srbin i u nas je pustio unutra. Pronašli smo moga oca i moju baku, bile smo presrećne da ih vidimo. Sećam se tada šta je tata rekao mami, rekao je: Dona, zaštiti moju decu, moraš da se pobrineš za njih. Hoću, rekla mu je, obećavam. Tih dana mama je bila potpuno luda od bola i nekoliko puta je pokušavala ponovo da vidi tatu, ali to je bilo nemoguće. Jednog jutra odvela je Bredu i mene u kuću, odmah preko puta bolnice. Zamolila je nekoga da nas puste unutra kako bih mogle da virimo iza zavese i tada smo videle smo veliki kamion, da, kao ovaj. E tog dana, u martu 1942. ispraznili su jevrejsku bolnicu i sve ubacili u taj kamion. Tek posle smo saznali da je to bila jedna od onih zloglasnih, pokretnih, gasnih komora. Beogradska porodica Kalef polako je nestajala u nacističkoj ratnoj mašini. Odveli su stare, odveli su mlade, čitave familije. A kako je moja majka uspela da nas zaštiti kada je svet postao pakao? To će vam ispričati moja sestra. Majka nas je odvela u crkvu na Banovom Brdu, pokucala na vrata, otvorio nam je sveštenik Andrej Tumpej. On je bio Slovenac, katolik. Moja majka mu je rekla: možete li da nam pomognete? Otac Tumpej nas je pogledao i odgovorio: naravno, obećavam da ću učiniti sve što mogu da vas zaštitim. E, kad smo stigli u crkvu, otac Tumpej nam je dao lažne papire. Ovo je moj. Moje ime Rahela postalo je Breda, a Matilda je dobila ime Lidija. Uzele smo devojačko prezime moje majke, jer ona nije bila jevrejka. U to vreme smo se krigle na tavanu. Šta je otac Tumpej tražio od nas da radimo dok smo se skrivale? Tražio nam je da pevamo. I mi smo pevale. Svakog dana dečaci koji su dolazili u crkvu i mi devojke iz crkve skupljali smo se i pevali iz sveg srca. Tako smo u stvari terali strah i zaboravljali glad. Otac Tumpej mi je jednom prilikom rekao: Breda, ti imaš divan glas i trebalo bi da postaneš pevačica. U oktobru 1944. Titovi partizani i sovjetska armija oslobodili su Beograd i mi smo mogle da se vratimo kući. Nažalost, naša kuća je bila nacionalizovana, tamo je već neko živeo i mnogo godina bilo nam je dozvoljeno da koristimo samo jedan mali deo ove kuće. Matilda i ja pokušale smo da nastavimo svoje živote. Bile smo jedine preživele iz porodice Kalef. Matilda, koja se zvala Lidija tokom rata,
uzela je svoje staro ime Matilda. Oton Čerge, mladić koga je Matilda upoznala tokom rata na Banovom brdu, sada je došao da je traži. Predložio joj brak, Matilda je pristala, ali samo pod uslovom da ih oženi otac Tumpej. I otišli su čak do Bitolja u Makedoniji, gde je on bio proteran od komunista. Posle toga Matilda i Oton su zasnovali svoju porodicu i dobili kćer Editu. Nažalost, Matilda je izgubila Otona 982. godine. Naša majka je imala 90 godina kada je dočekala da joj njena kuća u ulici Gospodar Jovanovoj srećom bude restituisana. Ja nisam mogla da odustanem od imena koje mi je dao otac Tumpej. Došla sam kod njega kao Rahela, ali kako je on mene zvao Breda, odlučila sam da zadržim to ime. On mi je dao više nego samo ime. Dao mi je život. A šta sam ja uradila sa životom? Udala sam se za Branislava Simonovića 958. i dobila sam kćer Simonidu. 960. godine otac Tumpej se vratio u Beograd. Mi smo se viđali, pomagala sam mu novcem, ne za njega naravno, ali znala sam da mu je uvek potreban za druge. Onaj savet koji mi je dao otac Tumpej prihvatila sam i mogu da kažem da sam zbog toga beskrajno srećna.